Ćao. Neki smo se malo šišali, tako da izvinite što ću verovatno non stop čačkati kosu, sad još ono dok se ja naviknem da je kraća i ređa. Jako sam zadovoljna zato što sam puno baš istanjila. Mislim, dužina je dobrim dijelom ostala, ali i mnogo lakša sad za zloupotrebu. Ali kažem, još se navikavam na nju, tako da izvinite što ću je sigurno čačkati. Pre par dana sam na Instagram okačila sliku gde sam deputovala Martinović senku. On inače izgledaju ovako. Već sam vam rekla, hoću da deputujem sve te monosenke koje imam i da uzmem jednu zipaletu i da lepo složim jednu ili više zipaleta i da lepo složim sve te senke unutra. Probala sam nedavno, nisam uspela, iznervirala sam se i pre par dana sam sela bila odlučna da ću ja to da uredim. Uspjela sam da je deputujem na osnovu videa koji sam pre 100 godina pogledala na netu kad sam tražila kako se deputuju neke druge senke. Mahom, očigledno se sad pokazalo da mahom sve senke mogu da se deputuju na isti način. Ono što je meni neophodno za to je jedna maramica koja će da mi štiti sto. Senka svakako koju ću da deputujem. Upaljač. I ja sam uzela ovu staru četkicu za slikanje. Znači treba vam nešto čime ćete izgurati senku posle napolje, a što vas baš briga ako ostane na njemu neki komad plastike. I ja ovde pored sebe imam neku prastaru čašu vode, koju sam ostavila tu namerno zbog ovih stvari, kad god koristim plastiku i upaljač u istoj situaciji, onda volim da imam i vodu pri ruci. Ono što je važno da vam kažem jeste da ovo nije apsolutno siguran posao, u smislu možete se ispeći, možete oštetiti neke stvari, apsolutno nije nešto što mogu da vam kažem, ja to super, ajmo lagano, moram da vas pripremim na to, znači onog momenta kad ćete vi grejati upaljačem plastiku, naravno da mi je jasno da postoji mogućnost da ćete se povrediti ili oštetiti nešto oko sebe, tako da ako ovo radite, jako vodite računa i nemojte to smatrati mojom preporukom da je odlično da to uradite, već ukoliko insistirate da deputujete svoje senke, evo kako sam ja to uradila. Prva stvar koju ja hoću da uradim jeste da odlepim ovu nalepnicu pozadi na kojoj mi stoji ime senke, odnosno broj, konkretno 29. U čemu je što? Ova nalepnica je naravno zalepljena pozadi i da bismo je skinuli, samo da vidim gde mi je, treba će mi i pinceta, samo da evo je. Da bismo je skinuli, poenta je da je zagrejemo. Stavite ovako. I malo je zagrijete u krug. Da sam samo krenula onako da je odlepim, pokidala bih je potpuno. A ovako sam je malo opustila. Možda će je trebati još, hoće. Znači vi ćete u stvari ovako opustiti taj lepak, odnosno ponovo ga učiniti lepljivim, a samim tim i skidivim. Evo kako to, opa. Odlično izgleda. Fenomenalno. Malo po malo i odlepit će se. Ako vidite da počinje da se cijepa kao što je meni, pređite na drugo mesto ili ponovo malo prođite upaljač. Ovo je najbolja pinceta na svetu, ova mekova. Toliko je jaka i oštra i precizna, ja više ne znam da se čupam ni sa jednom drugom. Evo je. Znači, nalepnicu smo skinuli i stavit ćemo sad sa strane. E sad, ja sam pokušavala kod ove senke da shvatim, jasno je da je ovaj unutrašnji deo dodat u ovu spoljnu plastiku, pa se u njemu nalazi pan. Međutim, nije postojala teoretska šansa da ja uđem toj senci odavde negde i onda sam ju ukapirala da je jedina varijanta da je bušim odozdo. E sad, da bi mi bilo lakše, ja ću da je zatvorim i grejaću je ovde na sredini. Grejaću je sve dok ovaj ovde središnji deo, znači baš idemo u centar, dok taj središnji deo ne bude počeo bukvalno da se topi, onako da smrdi, da pucketa. I onda ću moći da izbacim sledeći komad plastike. Ja ću vam ovako malo po malo pokazati, vidite da dimi, dakle, u tome što kad kažem da se čuvate. Ovo možete recimo da ne držite rukama, nego da držite klještima ili tako nešto ako vam je lakše. Znači ona je počela da dimi i da pucketa i sad vidite da ja mogu već da uđem, da uguram svoju četkicu. Ja pokušavam da izbijem ovako senku, ako neće nastavit ćemo još da pečemo.
pretpostavljam da ovo sad nije nešto ni najlepše, ni najzabavnije što ste gledali u životu. Ali ako hoćemo da izbacimo senku kao što hoćemo, moramo malo da se potrudimo. I dalje nisam probila. Dakle, poenta je da probijemo u stvari ovu donju plastiku. Da bi stigli do druge plastike. Lepo dimi, lepo smrdi. Aha, ima nade. Sad već, evo. I vidite kako ispada odavde. E, sad ću ja nju rukom da odlepim. I, tada! Odvojili smo veliku plastiku i malu plastiku u kojoj je senka. Ja ću to sad ovako naopačke da stavim ovde na maramicu da bi se to lepo ohladilo. E, sad radimo istu stvar sa ovim, samo sad treba biti pažljiviji prosto zato što je mnogo manje i mnogo tanja plastika. Znači, ista stvar, držimo što dalje od vatre i grejemo samu sredinu. I radimo potpuno istu stvar, pokušavamo da izbijemo senku i vidite da ona već počela da se odvaja. Uhvatim je. Vodite računa, ovaj metalni pan je vruć. Sada, okrenete na opačke, njoj ništa reći da fali, vidite ovde ostaje jedan mali komadić selotepa kojim je ona dodatno prikačena unutra. Ostavite sa strane par sekundi da vam se senkica ohladi i evo je. Ono što sad možete da uradite jeste da ovu nalepnicu koju smo na početku skinuli, zalepite pozadi. Ovo je super stvar u smislu da možete da lakše znate jel, u buduće koje ste senke imali. Sa druge strane je malo nezgodno kad ne izgleda baš najlepše. Mislim, ja sam pizzajzla, meni to sve smeta. Ovako kad se gleda, ipak malo sa strane se vidi tog belog. Tako da ću ja probati da nađem neki pametniji način da ih pamtim, da to ne radim. A i šta je fora? Ako uzmete paletu bez magneta, mislim onih pojedinačnih, senka će se zalepiti sama za paletu. Ali čim ste stavili ovaj papir preko, ona će već malo da beži. Tako da, što se mene tiče, sad je stvar vašeg izbora. Da li vam je važnije da one lepo izgledaju ili da vam pozadi i piše kako se koja zove. Ali, eto, očigledno je dokazano da ovaj sistem funkcioniše sa bilo kojom senkom. Samo je pitanje koliko ćete tih nivoa imati koje ćete morati da izbušite od ozdo. Sad ću vam pokazati šta se desilo sa mojom senkom koju je Laki pokušao da mi izvadi drugim sistemom. Ova je bela, vidite kako lepo izgleda. Vidite ćoškove, to je Laki čupao nečim. Tako da vam se to ne bi desilo, uradite ovo što sam ja sad radila i onda izgleda senka ovako. To je Expensive Pink koji sam ja vadila iz kutice. Eto, nadam se da je Vina bilo pravo kada je rekla da bi bilo dobro da vam snimim ovaj video. Kažem, još jednom upozoravam, molim vas, čuvajte se, vatra, zapaljena plastika, nije igranje. Ukoliko niste sigurni, zovite nekoga da sedi pored vas ili se bar ovako kao ja naoružajte vodom pa da možete da sredite ako ste bilo šta loše uradili. Eto, nadam se da će možda mi se neko pridružiti u akciji punjenja zipalete. Vidimo se, ćao! Ja sam vas već pozdravila, zaboravila sam da vam kažem ono što sam takođe htela, a to je kako vam se čine ove moje šljokice. To je meni šminka danas sa posla koju ja nisam skinula namerno da biste vi to videli. Ja sam njih nanela jutros u 9 sati, sada je negde oko 8 uveče, nijednom ih nisam popravljala umeđu vremenu, nisu makle kao što vidite. Fenomenalne su. To su one šljokice koje su pakovane kao pigment i trenutno se nalaze u Rocky Horror Picture Show kolekciji. Cijena im je 2700 dinara, a imate ih i u onom setu pigmenta u kojoj sam ja smrtno zaljubljena, spremam za ponedeljak post o tome. Tu ima ono manje pakovanje tih zlatnih. Divna stvar, vrlo lako se nanosi, ako vas zanima tačno kako, recite pa ću morati da kupim jedne i da vam pokažem kako to izgleda, ali mislim da je odlična stvar sad za zimu, za novu godinu. Ispod imam, kako se zove, Metallic Eye iz Sephorine, one palete o kojoj smo pričali pre neki dan. Eto, to sam još htjela vam kažem. Vidimo se, ćao!